Ni za godina 300. Šta da tražim kad toga nema? Čemu da se nadam ako ne postoji? Ako je svaka reč laž koju čovek izgovori. Prijatelju, gde će ti duša kad si me i ti slagao? I to zbog ničega, mada me nisi ni poznavao. Prolaze dani ko vetrom poneseni, svaki od njih nosi svoju tugu. Ko lišće žuto padaju pred noge onima koji se nađu na ovome putu. Da si bar znao ili bar usnio, kome ti reči svemirom lete, ko zvezda jedna poruka pada na rame tamo žene neke. I dok poruku tvoju lagano čita, srce se njeno na tebe smeši, pred oči joj dođe lice neznanca koji je hteo lažno da je teši. Ni za godina 300 vidjet je nećeš, govori neka senka iz tame, zato što si hteo lažima svojim da dotakneš srce jedne žene same. Puteljkom ona svojim sad ide, kao i uvek na njemu sama, navikla na tugu i na samoću, i da joj sestra postala dama. Autor Bepina Pinčić. Stihovi uzeti iz knjige Nebeski putnici.